vraćanje. Ko će u mrak sa Teletubbiesima? Evo, ja se prvi nudim. Iz daljina Teletubbiesi ti dolaze da se igraš s njima. 1, 2, 3. Ohajo, svima odvršti. Puštaj me bre nogu, goni se bre, čemu bre? Da li bi radije Boku no Pico ili Boku no Pičko? A pa ovo sa dasavkom pošto je ovo family friendly. Gled. Pa da, imam dosta sajtova za to, da ću ja to svako večer bam. Pa prvi po 2-3 sajta sigurno, 30 klipova. Ostavi, molim. To je tačno, da, moj kurac. Malo pre 55 minuta je počeo jebeni live. Pre 56 minuta je počeo live. Mršu pičku materinu. Zaista malo završimo za 15 minuta. Nemoj. Moram da serem. Ja si ti kraj. Ne. Ne. Mislim, mogu ja da čekam. Ne. Di, čekaj. Mogu ja live, mogu da prebacim laptop u... Seri sad.